Milošu. Milošu mladi je davno rodi premišu. Da. Zašto? I on šuma je sigurno za neku cilj. Znači kad je on? Ne, ali ne tako. Ovo je znaš, to je samo jedan način. Oni za vreme rašta su ovo. Na kolena i psaltir, brat. Što je to kole, ja ne znam što možda prizivati. Ili će slušati tako i lećeš. Ili da pojačamo molitve. Što imamo mi prijatelji, ima najveće molitve. Objasniti da je ovdje džus, a piše čokolada.